Бане. Молим. Ако хочу да се учланим у Инстаграм. Добро. Јел треба да купим неки велики телефон или могу преко овог компјутера? Па мораћете купите велики телефон. Биће вам лакше, мислим. Да. Да снежава? Да. А шта ћете качите на тај Инстаграм? Шта ће да каче? Да. Па пусти за то. Ајде да ја теби донесем једну кафицу. Ајде, може, кафица за мајстора. Ајде. Тета Снежо? Да. А да не мислите можда да је време за неку нову лампу, о? То ми је венчани поклон. Па не, то знам, него... Неће моћи још много пута се попраље, разумете? Opet ću se vratim sa 6 kg više, mlijeko. Za mog zeta. Tako. Hoćemo po jednu rakijicu. Hoću. Ajde. Uvijek je vreme za rakijicu. Ona Dunja, ne? Dunja, Dunja. Kako je dobra, majko. Živjeli i meni 300 godina. U tvoje zdravlje. Ali je jaka. A šta je sad ovo? Šta je bilo? Izgubila sam ćirilicu. Gde ste izgubili ćirilicu? Pa evo ovde. Šta je sad? Zovemo miliciju, a? Ajde, vidi, molim. Trsežo. Escape. Šta? Rekao sam, samo SC. Hop. Dobro. I šta onda? Pa šta hoćete sad? Ćirilicu? Pa ćirilicu, nego šta? Pa juče ste tražili latinicu da mu nastavim. Pa ne, sad mi ćirilicu opet.